Vinogradi u okolini Taraša datiraju iz 1900. i 1901. kada su ondašnje vlasti svakom domaćinstvu dodelile po 10 ari. U današnje vreme pod vinovom lozom je 15 hektara, a blizu 120 pojedinaca, što u udruženju ili što van njega, bavi se ovom granom poljoprivrede. Jedan od najstarijih, ako zapravo ne i najstariji vinogradar je Čika Rada Marinkov. Ja pretpostavljam da zahvaljujući ovoj aktivnosti između ostalog dugujete svoj dugi vek, je li tako? Tako je, u vinogradu sam odavno, još od detinjstva, treba reći od 6 godina. Sad mi je 85. Cijelo vreme sam u vinogradu. I evo, doživio sam duboku starost i još obrađujem vinograd. Imam tu sad momentalno 800 čokoti vinograda, imam 10 kajsija, 15 komada bresaka i 17 sa mladima oblačinski višanja. Sve mi to rađa, a imao sam ranije 1200 čokoti, pa mi je mnogo da obrađujem to i da režem i da špricam, vežem. Tako da posadim voće i kad voće počne da rodi, onda vinograd eliminišem. Lakše mi je tako sa voćem da radim nego sa vinogradom. Jer vinograd mnogo traži rada i truda, tako da mi je voće jednostavnije i lakše. Kako se nekad radilo, pretpostavljam da danas ima više pomoći mehanizacije, možda i nema, a kako se radi danas? Pa ranije se mnogo kopalo, a manje je mehanizacije bilo. Ja danas imam dobru kosilicu, imam dobar kultivator, imam trimer da kosim između čokoti, tako da je mnogo lakše sad. Zato i mogu da obrađujem toliko zemljište i toliki vinograd u ovim godinama, zato što imam mehanizaciju. Da nemam mehanizaciju ne mogu uopšte obrađivati. A ima li neko mlađi kome ste preneli tu ljubav i ko vam pomaže? Pa imam mlađe, imam ćerke, zetove i unučade, ali sve to zauzeto tako da nemaju vremena puno da mi pomognu. A bilo bi lepše da smo svi zajedno ovako više u prirodi nego po kancelarijama? Pa bilo bi lepše napolje da budemo i da na čistom vazduhu, jer evo ja sam dosta na vazduhu, pa evo dobro se osjećam, zdrav sam dosta u mojim godinama. Tako da ja još idem i na druženje, vozim i auto, vučem i prikolicu za mnom, dobro mi svake 3 godine mi produžavaju vozačku dozvolu, tako da se ja osjećam zdrav, evo i dočekao sam duboku starost. I ne pada vam na pamet da se penzionišete, odnosno bolje reći da se povučete? Da, pa ne povlačim se, što ono kaže, dok god mogu ja ću raditi.